Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke sa trigonometrijskim funkcijama, odnosno tačnije ovo je oblast adicione formule. Dakle, imamo tangens od x minus y kroz tangens x plus sinus na kvadrat z kroz sinus na kvadrat x da je jednako 1, sledi odatle da je tangens na kvadrat z jednako tangens x puta tangens y. Ovo treba da dokažemo. Pošto traži tangens na kvadrat z, a mi ovde imamo samo sinus na kvadrat z, mi ćemo se truditi da ovo ostavimo sa jedne strane, dakle sinus na kvadrat z kroz sinus na kvadrat x. Mi ćemo tangens na kvadrat z dobiti kao sinus na kvadrat z kroz kosinus na kvadrat z, pa ćemo pokušati iz ove prve jednakosti da pronađemo koliko iznosi sinus na kvadrat z. Dakle, ako ovo ostavim sa ove strane, na drugu stranu prebacujem sve ostalo. Dakle, 1 minus tangens u zagradi x minus y kroz tangens x. Odavde sledi da je sinus na kvadrat z kroz sinus na kvadrat x jednako 1 minus. Tangens ćemo pretvoriti na sinus kroz kosinus, pa imamo sinus od x minus y kroz kosinus od x minus y. Da ne bi pravila dvojni razlomak, znači ovde imam tangens x, to je u stvari puta 1 kroz tangens x, odnosno bit će dole 1 kroz sinus x, kosinus x. I ovo će dalje biti jednako, dakle odavde sledi u stvari sinus na kvadrat z kroz sinus na kvadrat x je jednako. Ovo će se okrenuti s obzirom da je ovo kao dvojni razlomak. Dakle, imaću 1 minus sinus. Ovo možemo sad preko adicione formule odmah i da zamenimo. A možda i u nekom sledećem koraku vidjet ćemo. Ajde, neko ostane za sada ovako. A ovdje ćemo pisati pute. Dakle, sad imamo kosinus x kroz sinus x kada sredimo ovaj dvojni razlomak. Ovdje ću staviti kroz 1 pa ćemo tražiti nzs. Dakle, sledi da je sinus na kvadrat z kroz sinus na kvadrat x jednako. Dakle, nzs za ova dva bit će kosinus x minus y puta sinus x. Dakle, znači da ovo prvo proširujemo sa tim pa ćemo gore samo to i prepisati. Pa imamo minus, ovo se ne proširuje, pa samo brojilac gore prepišete. Tako. I sad ovo ćemo dalje zapisati. Dakle, sledi da je sinus na kvadrat z kroz sinus na kvadrat x jednako. Kada sada ovdje posmatramo ovaj brojilac, šta smo mi ovdje u stvari dobili? Pa dobili smo jednu adicionu formulu. Dakle, vidite da imamo kosinus x minus y puta sinus x minus sinus x minus y puta kosinus x. To je u stvari formula za sinus. Prvi ugao je dakle x, a drugi će biti minus, pa ovdje u zagradi imamo x minus y. Pa sve to kroz, dakle koristite formulu sinus alfa minus beta je jednako sinus alfa kosinus beta minus, sad imamo sinus beta kosinus alfa. Dakle, koristeći ovu adicionu formulu, mi smo dobili dakle, ovu brojicu. Dole ćemo za sada samo prepisati, dakle, kosinus x minus y puta sinus x. I sad odavde sledi da je sinus na kvadrat z kroz sinus na kvadrat x jednako. Ovo je sinus, kad se oslobodimo zagrade, dakle x minus x je 0 i ostane mi plus y, odnosno sinus y kroz, dole ćemo, dakle, kosinus x minus y puta sinus x prepisati. I odavde sledi, ovo mogu unakrsno da izmnožim, pa ćemo imati da je sinus na kvadrat z puta, dakle, kosinus od x minus y
sinus od x jednako sinus na kvadrat x puta sinus y. I odavde će slediti, dakle dalje sledi da je sinus na kvadrat z jednako, imamo sinus na kvadrat x sinus y, pa imamo kroz, dakle prepisujemo kosinus x minus y puta sinus x. Sad ovo jedno sinus x i ovo može da se skrati, pa sledi da je sinus na kvadrat z jednako, gore mi je ostalo sinus x sinus y, pa kroz kosinus u zagradi x minus y. I dakle dobili smo koliko je sinus na kvadrat z. Sad ćemo tražiti na osnovu toga što znamo da je sinus na kvadrat z plus kosinus na kvadrat z jednako 1, tražit ćemo kosinus na kvadrat z. Dakle, imat ćemo da je kosinus na kvadrat z jednako 1 minus sinus na kvadrat z, pa sledi odavde da je kosinus na kvadrat z jednako 1 minus. Dakle, sinus na kvadrat z je u stvari sinus x sinus y kroz kosinus x minus y. Pa odavde sledi da je kosinus na kvadrat z jednako, sve pod jednu razlomačku crtu, ovde 1 kroz 1. Dakle, imamo kosinus x minus y. Gore ćemo imati kosinus x minus y minus sinus x sinus y. Ovo mogu malo da sredim, tako što ću gore da iskoristim adicionu formulu za kosinus, pa ćemo imati kosinus x kosinus y, pa kad je gore minus kod kosinusa ovde stavljamo plus, sinus x sinus y. Dakle, ovo smo u stvari uz pomoć adicione formule transformisali i samo minus sinus x sinus y kroz, dole nećemo da diramo, dakle ostaje kosinus x minus y. Gore smo to uradili zato što vidite ova dva mogu da se skrate i onda malo olakšamo ovaj izraz. Pa mi je ostalo kosinus x kosinus y kroz kosinus x minus y. Mi treba da odredimo tangens na kvadrat z, a on se dobija kao sinus na kvadrat z kroz kosinus na kvadrat z. Pa će to biti jednako. Za sinuse ovoga gore dobili smo sinus x sinus y kroz kosinus u zagradi x minus y, pa kroz, što se tiče kosinusa, ovde smo ga dobili, dakle kosinus x kosinus y kroz kosinus x minus y. Ova dva ću se skratiti, pa je meni ostalo sinus x sinus y kroz kosinus x kosinus y. I vidimo da je tangens na kvadrat z u stvari jednako. Ova dva, to je u stvari tangens x. Ova dva, to je u stvari tangens y. I kada se vratimo na početak zadatak, to je ono što smo trebali da dokažemo. Dakle, tangens na kvadrat z je jednako tangens x puta tangens y. I ovim smo, dakle, dokazali taj podatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!